Zoran Gligorić Gliga, fudbaler i trener iz Nove Pazove, boleo je od primarne lateralne skleroze. Retke bolesti koja napada nervni sistem, pri čemu svi mišići u telu gube funkciju. Kako bi pobedio opaku bolest, potrebno je lečenje matičnim ćelijama u Kini, koje košta 18.000 dolara, kaže njegov brat. Njemu je potrebna pomoć u veoma kratkom roku, nekih mjesec dana bi trebalo da krenemo na tretman u Pekingu, Kinu. Do sada je prikupljeno nekih 8.000 dolara. I ovom prilikom bi se zahvalio svim sugrađanima i svim prijateljima koji su donirali sredstva i pozvao bi sve koji su u mogućnosti da pomognu, jer njemu je pomoć potrebna što pre. Upravo se njegov matični klub Radnički iz Nove Pazove uključuju u akciju prikupljanja sredstava. Organizovao je turnir svih mlađih kategorija i fudbalskih škola u okolini. Mi smo se odlučili da pomoć napravimo tako što ćemo okupiti najmlađe i između ostalog to ja i iza mene moji saradnici, kolege na čelu sa sportskim direktorom Daliborom Palom Punišićem napravili smo današnji turnir. Djeca se druže, to je uzrast od 6 do 12 godina. Želeo bih svima da se zahvalim, pogotovo fudbalskim klubovima i školama fudbala na teritoriji opštine Stara Pazova. Imamo tu i drugare iz Batenice, BSK Batenice i škola fudbala Čanković. Eto, tu broji negde oko 10 klubova. U raznim godištima smo se okupili, družimo se čitav dan, tako da želimo da ovom prilikom poručimo i Gligi da bude što jači, da izdrži, da će se sredstva skupiti u najbržem mogućem roku i da željno čekujemo njegov odlazak u Kinu. Svi koji žele da legenda fudbala iz naše sredine ponovo živi normalnim životom, neka pomognu uplatom sredstava na račun 340-32-00-37-56-38. Za njegovo izlečenje svaki dan je dragocen.